Dobro večer, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i po drugi put u našoj emisiji gost je stručnjak za komunikaciju, gospodin Marko Burazor. Dobro večer, dobro mi došli. Dobro večer. I htela sam da kažem da večeras nećemo pričati kao što smo prošli put o muško-ženskim odnosima. Ja bih voljela da mi sada malo pričamo o tome kako to nastupaju ličnosti, poznate ličnosti kojima mi bi trebalo tako da verujemo, koju mi gledamo svakog dana. I ono što je meni bilo zanimljivo u poslednjih meseci, komentarisali ste razne političare koji su dolazili u Srbiju, među njima tu su i, odnosno kažem, državnike i gospodin Putin i gospodin Macron. I pomenuli ste termin mikroekspresije. Ja bih voljela da malo više kažemo o tome šta to znači u ovom kontekstu kada pričamo o političarima i koliko mi njima možemo da verujemo, evo, na osnovu. Pa oni se trude, dobro veče, i oni se trude da ostave svim, da kažemo, taj neki dobar utisak. Ja inače imam praksu da i ukoliko komentarišem, komentarišem samo strane političare. I jednostavno svi teže da ostave najbolju sliku o sebi. Bilo da su to političari, bilo da su to neke javne ličnosti, da li je ta slika namenjena za Instagram ili je namenjena za Facebook ili bilo gde, svi žele da izgledaju dobro na tim slikama. Mikroekspresije, to su delići facijalne ekspresije, to jest emotivnih stanja koje mi, da kažemo, težimo da izbegnemo. Gde mi prikrivamo određene emocije. I slabosti. Pa, to su slabosti, to su posledice slabosti. Naprimjer, jedan od najpoznatijih tih, da kažemo, mikroekspresija je Bill Clinton kad je bio uhvaćen u laži sa Monikom Lewinsky, gde je on imao mikroekspresiju gde je trepnuo malo duže dok je izgovarao ja nisam imao tu... To je bio delića se, ono, sekunde, gde je on pokazao da se tu nešto desilo. Oni su jer to je njegov mozak. Da objasnimo samo gledalcima da li on ima tako da li ima sa... seksualni odnos sa gospođicom Lewinsky. On je rekao, a prethodno je klimnuo glavom lagano, ja nisam. Potvrdno, neverbalna komunikacija uvek govori istinu. Sad, određene aspekte mi možemo kao da provežbamo, prikrijemo. Ali kad mi pogledamo ceo šablon, celu sliku te osobe, i kad naučimo koje su njegova prirodna stanja, mi ćemo naći te neke, da kažemo, delove koji iskaču iz šablona, koji pokazuju određenu reakciju na nešto. Vi ćete uvežbati početak, ali ako vidite da je nešto neprijatno, to će se pre ili kasnije pokazati. Naprimjer, Macron, koji je bio i u Srbiji, on dolazi iz francuske kulture gde oni teže da češće dodiruju ljude. I oni, na primjer, Figaro je radio istraživanje, to sam mislim pomenuo u jednoj drugoj emisiji, da oko 100 puta francuski sagovornik dodiruje suprotnu stranu dok komunicira. Za pola sata. Da, to je negde neprihvatljivo u nekim kulturama. A u Americi se je to 2 puta. Eventualno. I to je maksimum. I ako uopšte i do toga dođe. I sad vi kad uzmete taj kontekst, da kažemo tu neku celu sliku i prenesemo u neku drugu situaciju, neke stvari bolje razumemo vezano za tu osobu. Naravno, tu su te igre moći gde pokazuju određeni lideri da su moćni. Naprimjer, Trump je poznat po tome da on kad se rukuje, on cimne svog sagovornika. To sam htjela da kažem, postoji ona sjajna fotografija gde je Trump, ne znam da li ste videli, ispred Bele kuće, bukvalno tako izgleda da vuče Macrona sa sobom, on je njega u stvari poveo negde, izgleda kao da ga vuče, a Macron izgleda jako infantilno na toj fotografiji. I još kad mu skida perut. To znači inače kada ljudi skidaju perut nekome sa sako. Pa to je kao, ne brini se, sad ću ja tebi da pomognem. To je dominantna, da kažemo, pozicija. Ali Trumpu to uspeva, očinom. Gde je Macron onako kiseo, bio je sa kiselim osmehom, gde nije baš to gledao sa tolikim odobravanjem koliko to možda ovako površinski izgledalo na kameri. A Putin svima nama je jako zanimljiv za analizu. Ovako većini ljudi deluje hladno, moram priznati i meni, u odnosima uopšte sa ljudima. Ali kada je reč o deci, recimo o životinjama, tu se vidi emocija na njegovom. Naravno, i on je čovek kao i svaki drugi, samo što on malo bolje uvežban, znači, on je ovladao, jer je on dakle bio bivši, nije bio tamo KGB. I on je
prošao obuke koje drugi nisu. Samim tim, lakše je bilo da on te tehnike neverbalne komunikacije i tog govora tela da lakše nauči. Pritom, Alan Pease, koji je, da kažem, čovek koji je utemeljivač termina govor tela, je radio sa njim u 1991. To jest, Putin je posjećivao njegove seminare i bio dobar, da kažemo, đak. I kasnije je stupio u kontakt sa Alanom Peaseom i radio na svom govoru tela. Tako da, on je dokaz da to može da se nauči. I jednostavno izrastao jednog od najmoćnijih lidera i često se kaže da je Putin moćniji nego što jačina zemlje njega prati. Dok, na primjer, imate druge neke lidere koji imaju jaku zemlju, ali nisu toliko jaki, da kažemo, ni harizmatični, ni moćni, ni tako deluju kao svoje zemlje. Evo, Clinton, recimo, nije dobro odreagovao na taj seksualni skandal, dok, recimo, Berlusconija to ništa nije pomerilo. Pa, on je nastavio u svom opuštenom... Pa, do duše, a i to je Italija. Da, treba, znači, treba uzeti i u obzir da. Italija koliko je imala vlada u zadnjih 50 godina, možda 100 vlada. Oni malo pa im padne vlada i retke su one koji su vezale ceo mandat. I kod njih je sve to, da kažemo, malo dramatičnije. I od emocija, prenaglašenosti, reakcija do svega drugog. Ne znam, svi se sećamo kad je Angela Merkel bila u poseti Berlusconija, kada je on napravio neke gege. Ne znam, kad je imitirao pticu, tako je nešto bilo. Ona je onako inače rigidna. Nasmejala se u prvi put. Smo tad videli nju. Pa dobro, a to je ono što ja kažem, što pre ili kasnije oni će popustiti. Rekli ste da ne komentarišete naše političare, ja neću pitati zašto, ali moram da se pitam ako to je moja odluka pre 8 godina, neću da ulazim. Što nisu interesantni? Ili... Nije da nisu interesantni, nego jednostavno domaće javne ličnosti, generalno. Nije to samo političare, generalno domaće ličnosti ne komentarišem, jer to je moja odluka. Ali možemo da kažemo, ako je na opšte mesto, koliko oni vladaju komunikacijom, pa, veštinama, za... kako možemo da ocenimo? Sad ja mogu da opšte odgovorim, kako ko. Neki vladaju bolje, neki vladaju lošije, tako da ima, kod nas, nažalost, ima ekstrema, pogotovo to mislim na estradu. Da kažemo, ne političare toliko koliko na onaj drugi deo koji prati. Da, i čini mi se da se tu niko nešto pretrano i ne trudi da ostavi utisak. Pa znam iz nekih, da kažemo, izvora da određeni rade na svoje neverbalne komunikacije. Imao sam priliku da radim sa nekim. I stvarno se trude da poboljšaju svoj taj javni nastup i da se jednostavno trude da to bude bolje. Dakle, nema sujete. Dok neki misle da je filter na Instagramu i na nekoj drugoj aplikaciji je, da kažemo, dovoljan da bi se ta slika o njima poboljšala. Da, pomenuli ste Instagrama, sad me to navodi na jedno drugo pitanje. Kada smo razgovarali i pre emisije, pošto se i privatno dugo znamo, rekli ste mi da kada neko postavi, ne znam, 10 fotografija zajedno na Instagram, to je stvari onom kvadratu od onih 10, da se već radi o osobi koja je prilično narcisoidna. Mislite, selfija ili sami? To mislim, da. A bilo je upućeno meni, moram da kažem. Pa dobro. To je bila dobronamerna prijateljska kritika. Ok. Samo da objasnimo čisto ljudima da znaju ko su i šta su kada to rade. Pa prvo, to može značiti ili narcisoidnost, ili trenutno neko nezadovoljstvo u datom momentu. Nije sve crno-belo. Moramo da uzmemo kontekst. I to nije, da kažemo, to je sad. Nije crno-belo, ali crno-bele fotografije se preporučuju. Pa crno-bele fotografije, ukoliko su depresivne osobe, onda crno-bele fotografije su česte. Crno-bela fotografija kao profilna slika, ona psihološki odaje, da kažemo, neku intrigantnost, neku moć. Ali samo crno-belo, da kažemo, forsirati nije dobro. A u vreme crno-belih fotografija, dakle, nismo mogli da znamo ko je bio depresivan, dok su samo bile crno-bele fotografije, tako da... Zato je bitan kontekst. Sad, kad imamo toliko boja, crno-bele, često depresivne osobe stavljaju crno-bele fotografije.
ali da zaključimo, dakle, previše fotografija na Instagramu na kome su selfie, jel tako, da, ukazuje na osobu koja je narcisoidna, nezadovoljna u datom trenutku, traži pažnje, selfie koji se previše stavljaju, a ta osoba je u vezi. Znači, bitan je kontekst uvek. Sama stvar, bez gledanja konteksta, ništa ne znači. Ako je osoba u vezi i stavlja selfie fotografije često, znači nije zadovoljna u vezi. Je smatra da nema dovoljno pažnje. I ona traži svoju pažnju od svojih pratilaca kroz lajkove. Još gora stvar koja se dešava kad se tako selfie objavljuju, da se konstantno prati ko je lajkovo, koliko je njih lajkovo, koliko je pogledalo story, da se provodi vreme i vreme gledanje, a osoba je u vezi. Od te veze nema ništa. A kada osobe koje su u vezi postave svoje fotografije na profil, naprave zajednički profil? Tu poverenja ima vrlo malo. Jel tako? I tu se radi o ljubomornim osobama još. To su zajednički profili, zajedničke šifre, zajedničko sve. I u suštini, to vam je kao ono, ja sam na dijeti, držim, jedem samo salatu u društvu, kad odem u društvo, odem iza ćoška i pojedem burek. Ja, ali zvanično ja držim dijetu u društvu. Tako i ti zajednički profili. Vi ako želite nekog da prevarite, da uradite ne znam šta, vi ćete to uraditi bez obzira na zajednički. Možete napraviti neki drugi profil koji ta osoba nema pristup. Ali meni je to glupo imati zajednički profil, jer to samo govori da ne postoji poverenje. E sad, ono što je meni interesantno, izdvojila sam ovako kao posebno pitanje, jeste treptanje. Eto, malo ljudi na to obraća pažnju. Uglavnom, obraćamo pažnju na pogled i na oči, ali treptanje je nešto što je interesantno, ali pod uslovom da nije neki zdravstveni problem, pa da neko mora da trepće. Pa često novinari, voditelji koji ne veruju u vesti, koji izgovaraju, trepću sa određenom pauzom ili trepću u frekvenciji, da kažem, brže, u određenim segmentima. Jer mi u principu trepćemo do 10 puta dnevno, to je 10 puta po minuti, ne dnevno. I suština je, ukoliko je ta frekvencija mnogo veća, to jest do 15-ak, do 20 treptanja, to znači da mi nismo uvereni u to što pričamo, jer to naš mozak kontroliše sve te, da kažemo, reakcije. Kada sam govorila o političarima na početku emisije, propustili smo samo još jedan detalj. Kada dodiruju sakoje, kravate, dugmadna sakou, to je jako interesantno jer to često vidim kod političara, što naši, što naravno inostranih. Šta to u stvari odaje? Pa to je kontrolisanje nervoze, kontrolisanje situacije. Evo sad ja, na primjer, vrtim prsten. To ne želim da komentarišem. To ne, niti smijem da komentarišem, jer posle... Dobro, posle emisije ćemo da vidimo o čemu je reč. Oni kontrolišu nervozu, jer moramo da uzmemo u obzir da su oni na kraju krajeva ljudi. I to je javni nastup gde vi vidite hiljade onih bliceva, kamera, gde ste vi... javni nastup i strah od javnog nastupa je u vrhu strahova. Čak je jači od straha od smrti. Tako da nisu svi koji su pobedili na izborima predodređeni možda bili za javni nastup. Oni vremenom uz iskustvo su postali sve bolji. Ali, na primjer, Angela Merkel, Alan Pease, imao sam priliku stvarno pre mesec dana da gostujem sa njim u emisiji preko Skype-a za jedan azijski CNN, da kažemo. Da, to je sjajno. I on je, ja sam iznenađen bio kad sam vidio njega, čovek koji je izmislio sve ovo. I on je pričao o Angeli Merkel da ona kad je bila na partijskom kongresu, ona je bila talentovana, ali njen, kaže, govor tela i strah od javnog nastupa je bio katastrofa. I on je rekao, ona je samo uvela piramidu gde drugi koji gledaju to vide kao samopouzdanje, fokusiranost, koncentracije, a ona unutrašnji dobija fokusiranost i konciznost u izlaganju, gde se smirujete jer, da kažemo, nekako energija se na tim tačkama preseca. I sa tim, i to je postao zaštitni znak Angele Merkel, dok
Donalda Trumpa je okej znak, ali dva puta okej. Everything is okay. I tako da... Pa postoji neka urbana legenda da su recimo neki političari svetski članovi nekih tajnih društava i da oni nekako sa svim tim signalima u stvari šalju jedni drugima neke poruke. U te stvari sad, ne želim da ulazim. Ne želim da ulazim veze sa tim. U takve stvari. Oni verovatno imaju neke signale, ali meni to nije, nije tema koja mi je baš interesantna. E sad, kada, šta se događa kada, recimo, tad možemo samo mi biti, dakle, u zabludi, kad su u neskladu ono što na neko priče i ono kako neko neverbalno, dakle, šalje signale. Sada jedno govori, a potpuno drugačije se ponaša kada sedi ili kada stoji pored nas. Tu spadaju ljudi u laži. Pa, taj nesklad se uglavnom prepoznao 5 sekundi. I tu je ono što je bitno da mi prepoznajemo određene reakcije na ono što je rečeno. Ako vi kažete i ne gledate mene u oči dok mi izgovarate da ćete mi dati milion dolara. I kažete, Marko, ja ću ti dati milion dolara. I, a sve vreme ste gledali u plafon. Da li ćete vi meni poverovati da ćete stvarno dobiti od mene milion dolara, recimo? Pa ne, ali strašni su oni koji gledaju pravo oči i kažu da ćete dobiti, on, ali, onda ih ali, i tada on, ne dobiju. Ali oni, imaju neki, ali oni imaju neki drugi signal koji hode. On vas gleda u oči i oni koncentrisu se. Kao fiksira, da vas fiksira se. Da. Ali on u tom momentu radi možda nešto sa rukom, radi nešto sa nogom, radi nešto dok izgovara to, drži olovku, kod... On pokazuje on tim nekim znakom pokazuje da u tom momentu to možda nije istina. I zato je bitno da se vidi što više tih nesklada kako bi to bilo što verodostojnije. Jer jedan znak ne mora znači ništa. Možda je čovjek slučajno. Ali ukoliko tokom razgovora se poklapa nekoliko tih znakova, velika verotnoća da osoba nije baš iskrena. Dobro je i to znati. Jedan veliki deo ovako u vašim knjigama ste posvetili harizmi. To je ono što je meni lično jako interesantno jer i sama sam dosta o tome čitala. I ono što ja volim da kažem, harizmu ne možeš da rodiš, možeš samo sa njom da se rodiš. E sad, ima dosta tih poznatih ličnosti u Hollywoodu koji su jako lepi. I slažem se sa vama za sve koje ste pomenuli da nisu harizmatični, da je negde Jack Nicholson primer ove sjajne harizme, dok recimo Charlize Theron, koja je evidentno prelepa žena, dakle nije harizmatična. I sad kako odvojiti? Pa evo Robert De Niro. Jedno od drugog. Sjajni Robert De Niro. Robert De Niro nije, da kažemo, ni malo lep čovjek. Ali on je harizmatičan, plen i mi ga svi obožavamo. I imamo dosta tako nekih glumaca koji jednostavno imaju to nešto. I oni unose u prostoriju to nešto. I mi sad to ne možemo da objasnimo. Max Weber je to pojasnio istražujući koren reči harizmos, koji je grčki reč, uzvišeni dar. Gde je to šarmantnost, čvrsto stajanje na zemlji i samopouzdanje. I te tri reči su kombinacije kojom on definiše šta je to harizma. Možda bi Alain Delon bio savršen sklad. Pa dobro, sad Alain Delon. Evo da kažemo, kada kažemo da je neki dobro, lepi harizmatičan. Dobro, on je bio harizmatičan i... Sve. Tako da. Ali Robert De Niro svakako, to se apsolutno slažem, i Al Pacino, koji nema uopšte veze što je nizak. Dakle, mi to ne vidimo kod njega. Pa Dustin Hoffman, Al Pacino, svi oni, svi ti najbolji glumci koji su ostali, imaju to nešto što pleni kad uđu u prostoriju. Ali niko kao Marlon Brando, složit ćete se. Neću se složiti. Šalim se. Ono što je meni isto, opet da kažem, interesantno, verovatno i gledalcima, je način na koji neko vozi može takođe odati osobu ove kakva. Evo, ja sam imala milion slučajeva gde vidiš čoveka koji žestoko vozi, žestoko se ponaša u životu, takve. Oni koji voze staloženo su staloženi u životu. Meni nisu davali da vozim kola, roditelji. Zašto? Zbog mog temperamenta. I ja nisam dobio kola, Boga mi, dosta godina, dok nisam seo u kola, dok nisam sam kupio kola. Dobro što niste vozeći autobusa. Punta i vozi. Prvi auto. Nisu mi davali. I onda kad su se vozili, samo kaže, pa ti
ti voziš normalno, ne meko, nema cimanja, nema prebrze vožnje, nije ni sporo, nije ni brzo. U suštini, i ima taj jedan test koji su američki psiholozi ustanovili da kako daje pritiskate papučicu na gaz, tako to govori kakav je vaš karakter u stvarnom životu, da li cimate, da li meko vozite, da li ste na kočnici, da kažemo jač. I to su uveli u paralelu, izveli paralelu sa stvarnim životom. Isto tako postoji jedno drugo istraživanje koje govori kako se uključujemo u saobraćaj, koliko smo odlučni da se uključimo dok čekamo da se uključimo na put. Ima i taj, da kažemo, aspekt koji je isto interesantan, tako i u životu, kako donosimo odluke. Da. Koliko imamo smelosti da se uključimo, a vidimo da ide tamo neki auto ili čekamo da skroz bude čisto, znači čekamo u životu da nam sve bude potaman i sigurno, potem da bi mi za Srbiji, zakora... Ovaj, retak slučaj. U mi Srbiji uskačemo u... A može li se po načinu kako neko jede isto reći kako to nisam osoba. Stvarno ulazio u to, to bi bilo... Ja znam da recimo ljudi koji halapljuju, koji brzo jedu, da su stvari i u životu, ljudi koji ne mogu da sačekaju ništa. Dobre, bar moje neko iskustvo ja koji... Ja maksimalno nestrpljivo. Ali evo, ja bih volila se pozabavite time u nekoj narednih knjiga koju budete pisali, pošto mislim da i tu može da bude interesantnih istraživanja. Ono što me još zanima je da li se neverbalnom komunikacijom može manipulisati? Naravno da može i pogotovo kod ljudi koji... I da li možemo mi da naučimo kako da se ponašamo, da prikrijemo neke nedostatke nažalost, i da izmanipulišemo nekoga? NLP kao uzima neke aspekte i plasira ih kroz manipulaciju. I nažalost, kod nas u Srbiji se to dosta primenjuje, ne toliko u inostranstvu koliko kod nas. Jer ne možete vi da čoveku kroz sitne manipulacije i neverbalne aspekte da izvršite uticaj, da njega programirate. Neurolinguistic programming. Ne možete vi da kažete vi ćete to i to uraditi. Ako vi to voljno ne uradite, ne vidite sami da to vama treba, što bi vi to uradili? Ako uradite zato što vam je neko u tom momentu uradio nešto, vi kad dođete kući, pobogu, što je meni ovo trebalo? Osjećat ćete se loše. Tako da ljudi manipulišu kroz određene provežbane stvari. Moj fokus je da se prepozna neverbalna komunikacija i da se eliminišu negativni aspekti koje mi činimo, a nismo svesni. Se podigne svest gde smo mi to sve grešili, pa da ne grešimo. Da imamo istu šansu ukoliko smo dobri u nečemu, kao i oni koji imaju višak samopouzdanja, manjak znanja, kako se kaže. Oni samo su, da kažemo, slobodni, iako ništa posebno nisu, jer ljudi zapošljavaju 85% ljude koji vladaju situacijama. Koji jednostavno, samo 15% ljudi dobiju zbog CV-a i zbog nekih specifičnih znanja. 85% dobija zato što su se svideli drugoj strani koji ih intervjuiše. Interesantno. Evo i za kraj da pomenemo tri knjige koje se sjajno prodaju, dakle, nekako ih nikad nema na policama u knjižarama. To je diskutno. Kada se traže, pa da, evo. To je i do knjižarama. Znam da se jako dobro prodaju, a posebno posljednja je bila interesanta, čini mi se zbog naslova Umjerna jači afrodizija, kada je to najviše oko privuklo ljude, a tu se svašta može naći ovako, dosta odgovora. Je li nešto novo u pripremi? Pa jeste, videli ste da se nešto novo piše, ali treba vreme da bi se to napisalo i da bi to... Jer ja volim kad se piše knjige da odstoji, jer mora da odleži. To je isto kao što kažem ljudima koji pišu knjige, moraju da imaju lektora, korektora, neko koji će im svežim očima pogledati to. Ne možete da vi sami budete, da kažemo, i sudija, i tužilac, i sve u jednom. Mora neko sa strane da pogleda i što ima više ispravki dok je radna verzija, to bolje, jer kad izađe krajnji proizvod, on mora da znači nešto. Ja uvijek težim da kad napišem određeni deo, ostavim da stoji da postavim sebi pitanja kao čitalac.
i da vidim kako to deluje iz drugih očiju. I to je to. Ništa, vidimo se onda kada bude izašla ta četvrta knjiga, a onda ćemo da pričamo znači, o tim novim temama, pa nadam se da će uskoro. Pa, polako. Hvala što ste bili gost emisije Komentari televizije Stara Pazova. Hvala puno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.